Da li ti se nekad udvarala žena? Da. Kako je to izgledalo? Pa simpatično, ja sam bila malo zbunila i posle sve normalno, posle više nisam bila zbunjena. Mislim, shvatila sam šta ona hoće, a da li sam ja htela to sad, neću uopšte da vam kažem. Pa dobro, ali udvaranje kao udvaranje je prijalo. Da, pa kako ne, pa valjda svakom normalnom čovjeku prija kad mu se neko udvara, jer kad vam se neko udvara, on vam daje kompliment i malo vas laže.